verujem da je svaki ovaj dijalog i naš ulazak u te institucije privremene značajan za opoziciju, zato što naša reč se tu ipak čuje i zapravo na neki način otvara se jedan prostor za dijalog, a ne za samo međusobne napade koji naravno jesu vrlo često argumentovani i argumentovani u potpunosti, ali ovde mi sada imamo situaciju, kao što je predsednik govorio ranije, nemamo 100.000 ljudi ispred Skupštine, nemamo mogućnost da stvari menjamo jakim narodnim nezadovoljstvom, moramo da uđemo u te neke institucije i da stvari menjamo iznutra i mi to činimo, verujte, veoma snažno i odlučno.